Ćao ljudi, pre klipa samo da vas podsjetim da odete na link dole u deskripciju ovog klipa i da pogledate giveaway koji pravimo ja i oca, znači poklanjamo dron, odete pogledajte i možda i vi dobijete taj dron. Hvala i sad uživajte u klipu. Gde ste bre ljudi, evo novi klip. U današnjem klipu ja sam teo da vozim najmanji dron koji mi trenutno imamo. Znači najmanji dron, mislim da je to jedan od najmanjih dronova koje možete uopšte da kupite na Banggood sajtu. Evo, taj dron, taj link tog drona ću staviti dole u deskripciju da vidite koliko košta i sve to. A ja sam rešio danas da ja uzem da vozim taj dron. Do sad sam ja uglavnom samo neke kao unboxing tih nekih dronova radio, znači ništa, nijedan nisam vozio, tj. Nisam vozio u klipu. A ovaj tu. I ja sam rešio da ovaj vozim. Pogledajte vi ti kolik, pogledajte vi koliki je to dron. Znači ja ne mogu da verujem. Čekaj sad da vam samo, evo, gledajte. Znači to je najmanji dron, ja mislim, znači nema manji od ovog. Još ima kamericu od 2 megapiksela. Znači ima kamericu koja ljudi, ja sam mislio da to je imitacija stvarno, znači mi dva, mislim da ovdje da stane plus ovdje da leti, vidite ima motorčić i sve to, još da ima kamericu snima. Snimao 2 megapiksela, sad ako neko zanima baš kompletan taj neki test, stavit ću isto to link do deskripcije, to je Joca radio i stavio kamericu. Ja ne želim da ovaj klip bude nešto, ne znam, komplikovan, da ja startujem kamericu, pa da me ona zezna da ne snimi i sve to. Jer ne znam da li uopšte ima memorijsku karticu, tj. Mislim da mu je memorija interna unutra, da se ne... Jeste. Ujebote golubovi čoveče. Ali je puklo sad. Slušajte. On znaju da ja snijem klipa, namjerno ovo radim, čisto sam siguran, 100%. Znači, verujte. E, a pogledajte joystick. Joystick zove dron. Znači... Joystick, nikad smo ovo dobili, ja sam mislio da mene neko zajebava. Šta mi šalješ ovo prijatelju? Nego nema veze, evo sad ćemo to da istestiramo. Sad ću da krenem kamericu na tamo i da malo da probamo da ga vozimo. Evo ljudi, šta je s ovim golubima, nije normalno. Stavio sam ga pored moju nogu da vi samo imate predstavu da vidite koliko je to malo. Znači gledajte šta je to haos, znači moram da ga zoomiram. Pošto... Ovako, bare malo da se vidi veći. E sad treba da ja to upalim. Bomba! Baterija mu drži prilike par minuta nekog letenja. Samo da vidim da je kamerica. Par minuta nekog letenja i sad ćemo da vidimo da on to može da... Čekaj da sklonim ja nogu. Zna se vidi kako mi se kreću, vidi se. Jebote, pobeži iz kadra, čekaj da ga vratim. Malo mi je nezgodan, to je i oca više vozi od mene. Jako mogu stati sve na mjegu. Zdravio sam sinom, malo sam ga pobigo. I otišao mi je skroz gore u kuću. Sad čekam da je to za aparat. Znači ljudi, vidite šta je ovo haos od drona, znači mali je, malo se teško upravlja. Sad bih otišao gore, sad moram da tražim ljudi da mi otvore, da otključuje da mogu da uđem da si uzmem drona. Uglavnom pao mi je tu na kuću, evo tu,
I sad moram da im da tražim neko da me uključa da se popnem gore da ga uzmem. Tako da ljudi, sad ok, ja to nađem, da će prođe mnogo vremena, nađem neko to da me otvori. I sada je dobio je signal tu gore na krovu i počeo da leti, znači ovo je haos. Zato što tamo izgubio signal, zato mi je i pao. I sad ću da se popnem tu gore da ga nađem. Vidimo se u sljedećem klipu, ljudi, da tražim dron. I ljudi, evo, uhvatio sam dron, bio je otišao gore na terasu. I to zato što on može, na primjer, 2-3 minuta da leti i posle gubi snagu, baterija se prazni. I on je išao ovako letio, samo jednom je cimnuo, ja sam ga ponovno vratio, još jednom je cimnuo i pao mi je na krov. Zato što sam mislio da je puna baterija kad sam krenuo snijem, u stvari izgleda da nije bila puna. I to je to, idem da ga nosim kući, idem da stavim se puni i da montiram klip. Vidimo se u narednom klipu, ljudi, pozdrav!